Među studentima Ekonomskog fakulteta koji su prisustvovali prezentaciji bila je i Milica Mladenović, studentkinja master studija. Milica kaže da je svesna značaja prakse tokom studija za donošenje odluke o oblasti ekonomije u kojoj će se angažovati nakon završetka studija. Meni je značila iskreno ova prezentacija o Pireus banci. Smatram da je jedna dobra prilika, ali opet razmislit ću ja još dosta o tome. Inače, imala sam neka iskustva već u praksi, tako da radila sam u knjigovodstvu, ali vidjet ću na koju ću se stranu odlučiti. Projekat mobilnih bankara osmišljen je upravo za studente koji nakon završetka studija žele da se bave bankarstvom. Pored prakse, projekat pruža studentima priliku i za sticanje prve zarade. Poznajući koncept rada određenih fakulteta, između ostalog i svih ekonomskih fakulteta, mi dajemo mogućnost ne samo prakse, nego da svi oni zainteresovani studenti koji imaju želju i potencijal da tokom studija se upoznaju sa svim bankarskim proizvodima i uopšte imaju želju da rade u bankarstvu nakon završetka studija, budu jedan korak ispred, baš kroz, da kažem, ovaj projekat mobilnih bankara. Ne samo što kroz ovaj projekat dobijaju neke veštine, znanja, oni imaju mogućnost zarade. Da je praksa važan deo studija, naglasio je i vanredni profesor Ekonomskog fakulteta Nebojša Gvozdenović, koji je rekao da poslodavci sve više pokazuju interesovanje da pruže mogućnost studentima za praktičan rad, jer su nezadovoljni ponudom kadrova na tržištu rada. Kada vi odete u praksu, kada odete u neku renomiranu kompaniju koja je zainteresovana da vam kroz neki projekat pruži uvid u svoje poslovanje, u svoje procese i generalno da vam možda pruži način da steknete i još dodatna praktična znanja, da upoznate ljude i da vidite jednu atmosferu u kompaniji, to je prvi put kada vi kao student praktično dobijete priliku da stvarno shvatite da to što radite na fakultetu nije samo puka priča i teorija, nego dobijate osjećaj kako se ta teorija primenjuje u praksi i sa druge strane u kom nivou ili do kog nivoa se sada u toj branši u kojoj se ta firma nalazi, ona primenjuje stvarno u praksi. U narednoj akreditaciji koja Ekonomskom fakultetu sledi naredne godine, dodatni akcenat biće na praksi. Praksa će zvanično biti deo ispita, te će kroz praktičan rad studenti imati priliku da ostvare neophodne bodove.